Košarkaški kamp Milica Dabović ovog leta umesto na Tari održat će se u Valjevu. Kakve će šampione praviti Akademija dobrih ljudi u Valjevu i koje to osobine krase jednog sportskog šampiona, šta se uči u školskoj klupi, a šta na terenu? To pitamo Milicu Dabović, košarkašicu, i Aleksandra Njegovana, nekadašnjeg vaterpolistu i koordinatora ovog kampa. Oni su moji gosti. Dobro jutro i dobrodošli u Uranak. Dobro jutro. E, prvo da razjasnimo zašto je kamp sa Tare prelazi u Valjevo. Pa to treba da pitate Aleksandra. Dobro, ajde, pogrešno sam postavila pitanje. Ja sam kriv za to. Zašto? Pre svega, jer je Milica osoba kakva jeste, lavica i borbena kako kroz sport, tako kroz život. I kada sam krenuo cijelu priču oko kampa i kada sam pričao koga mogu da pozovem, Milica je bila prva osoba koja je bila striktno za to i čim sam je pozvao, bukvalno za jedan dan smo se dogovorili i tu je onda krenula ideja za idejom i nismo se zaustavili. Evo sada čekamo samo da krene i da možemo da sprovedemo sve naše ideje koje smo i zamislili. Dobro, nisam ja baš toliko pogrešila. Ja sam namerno htela da čujem to od tebe. Ko sve može da upiše kamp, deca kog uzrasta, to je ono negde što roditelje uvek zanima. Ko će sad? Pa, deca, ja kažem, od 6 do 26 godina, mada nema, do 18 godina je najviše. A ova deca preko 30 i to. Pa to. A znate šta, kogod želi, mi smo imali prošle godine, prošle godine nas je sprečio COVID, zaista je bila jako teška situacija i onda uopšte nismo počeli ništa. Ali prošle godine smo imali decu koje su većinom bila iz inostranstva i to je bilo i preko 20 godina, čak 22, 3 godine, koji su želeli da budu samo tu. Nebitno je uopšte da li oni znaju da igraju, da li znaju bilo šta o košarci. Imali smo početnika dosta i ja sam uživala u tome jer svako ko želi može da bude tu. A zašto je to sad kada si rekla nije bitno da li zna da igra ili ne? Šta se uči na tom kampu? Pa, znate kako, ja sam rekla uz Aleksandra posebno i ove godine mi ne možemo decu naučiti za 7 dana ili 10 da oni budu pravi sportisti, košakaši. Ali nekako možemo da ih usmerimo na pravi put, da radimo sa njima, imamo neke nove interesantne stvari, to su i radionice i možemo jednostavno da ih usmerimo na put gde se postaje u stvari bolji, bolji čovek, bolji sportista, najbolji u poslu kojem ti želiš su da budeš. Mi znamo da se 17-18 godina znati sami pubertet počinje i onda deca u velikoj količini deca zaborave ošte na sport. Nebitno je što 10 godina pre toga provedu na terenu. Ali ja mislim da je jedna lepa ideja da budu najbolji u onome u čemu se odluče da sutra budu. Rekli ste da postaju bolji ljudi, odnosno dobri ljudi, a gde se to najviše uči? Škola, roditelji, pa čak i sport, ili mora, zapravo o tome se mora učiti svuda, gde god se dete nađe? Jeste, jeste. I je li to važnije od tih koraka, od te zapravo igre, zbog koje naravno i dolaze? Pa kako ne? I zašto smo mi krenuli ovo medijski u jednom delu nije radi lične promocije i ideologija. Kao što sam rekao sa početka je, ajde da nešto uradimo korisno za decu. Svi pričaju, ajde mladi da se pokrenu, da bude neka inicijativa i evo, mi smo upravo to krenuli. Sad zašto? Želimo da zaokružimo to da kroz sport i kroz školu deca pronađu sebe. Sad, da li će da budu oni vrhunski sportisti, da li će biti vrhunski školarci, to će biti na njima. Taj kamp će im dati radionice. Radionice da ćemo mi, na primjer, sa Institutom za digitalni marketing, kojima bi se zahvalio ovom prilikom, raditi, na primjer, digitalno nasilje i gde će deca da se uvedu kako korisno da koristi internet u 21. veku. Pored toga, bit će, na primjer, i o zdravoj ishrani. Onda bit će, pored toga, radionice o sigurnosti u saobraćaju. To su sve neke stvari koje će zaokružiti taj ceo kamp, gde će Milica biti sa decom isto 24/7 kao i ja. I to su mnogo lepe stvari gde do sada nismo imali situaciju u Srbiji da vidimo tako nešto. Jer roditelj kad pošalje dete reće ok, 4 sata ću igrati košarku, a šta će posle ta 4 sata raditi. A mi smo tu stvarno da probamo da usmerimo i da to bude jedna
kako bih rekao, jedna lepa stvar koja treba da se ponavlja iz godine u godinu. Ako uspemo i ako deca budu zadovoljna, nadamo se da hoće, sigurno hoće. Ne postoji teorija da roditelji prvenstveno ne budu zadovoljni napretkom dece za taj kratak period. Želimo da to bude čak i u januaru, na proleće, na zimu, kad god. Gde greše roditelji? Kada roditelj kaže ja hoću da mi ćerka bude Milica Dabović... Pa to je jako teško. Mislim, ne kažem da je to greška, sad sam se možda pogrešno, ali prosto kada dođu, htela sam da kažem, kada dođu sa tom željom i to im je jedino važno i možda i preterano očekuju od dece, šta je ono što vi savjetujete kada roditelj dovede dete da... Pa ja sam sada roditelj, ja sve želim da moje dete bude fudbaler i sve ću dati da on uspe u mojoj ideji, ali ko zna šta će on sutra želeti. I ne bih voljela samo da roditelji forsiraju svoje decu. Na to sam upravo i mislila. Nas otac nikada nije forsirao i mi smo postali šampioni. Mislim, ovo jeste kamp budući šampiona, na košci do snova, nikada ne odustaj. Tako da, deca sama treba da se odluče, roditelji ne trebaju uopšte da ih forsiraju na te stvari, zato što mi smo same uzimale loptu, išli smo na teren i provodile na terenu 10 sati. Jedno je, hoćeš da kažeš, jedno je kad dođe roditelj i kaže hoću da mi ćerka bude Milica Dabović, a drugo je kada kaže ćerka ja želim da bude Milica Dabović. To je potpuno drugačije. I ako ćerka kaže, ona će pre uspeti nego otac, zato što je možda otac, to je njegova želja, ali ko zna šta je želja deteta. A znaju li roditelji da prepoznaju granice, kada je dosta? Da kažu, ok, ako stvarno više ne želiš da, na primjer, da treniraš, u redu, evo, izaberi nešto drugo, ili su uporni u tome do kraja, do trenutka dok dete prosto ne pukne. Jeste gledali to svojim očima? Pa jesmo i proživeli, mislim, i Milica i ja, sigurno kroz sport i kroz vaterpolo i kroz košarku. To je sad individualno. Kakve su individue roditelji, od toga zavisi. Imaš roditelja koji će da kažu, ok, nek bude dok mu je zanimljivo, dok je lepo, jer ti na tom sportu ne učiš, ok, bit ćeš šampion možda, zavisi šta ti je predodređeno, ali ti ćeš na tom sportu naučiti da ceniš i poštuješ starije, da naučiš šta znači kolektiv, šta znači ginuti za drugog, šta znači doći na vreme, šta znači javiti se bilo kom čoveku kada ulaziš uopšte u taj objekat, da li je to hala, da li je to bazen. Znači, učiti jednom opštom kulturom i tako da sport svakako daje dobre stvari. Sad, roditelji su tu glavni faktor da li će oni gurati to dete do kraja, ići protiv njegove volje ili jednostavno pustiti njega da pliva u svojim emocijama i u svojoj mašti pa da ga on odvede. Milice, umeju li to roditelji? Pa umeju. U većini slučajeva, ja? U većini slučajeva umeju, ali ja smatram da nekad je to dobro zato što ako je talenat, ako je dete talentovano, komu je drugi najbolji prijatelj nego roditelj. I onda je to super ako forsira, ako vidi da to dete može da uspe, ali ima roditelja koji rade to na propast deteta. Dete se zasiti, ljuti se i odustane. Kako roditelji mogu da upišu dete u kamp? Pomenuli ste i neka iznenađenja. Ja sad ne znam da li da vas pitam za ta iznenađenja, jer ako kažete neće biti iznenađenje, s druge strane, možda je baš dobro da otkrijete baš ovde neko makar iznenađenje. Smemo da zagrebemo. Ajde, grebemo. Smemo da zagrebemo. Da, ajde. Pa znači, šta je ideja? Ideje su te radionice koje sam spomenuo. Dobro, da. To će sigurno biti velika iznenađenja koje ćemo postepeno puštati. Kako budu tekli razgovori i dogovori, tako ćemo i obaveštavati roditelji i decu koji su sljedeći koraci, kako kroz prijave, tako i kroz radionice. Onda bit će neki poznati ljudi iz sveta sporta, glume. Gosti iznenađenja. Gosti iznenađenja koji će se družiti sa decom tokom celog kampa, što će isto biti fenomenalna stvar, gde će oni kroz stvari koje su prošli u životu, kako dobre, kako loše stvari, pokušati da prenesu na decu. Upravo svoje iskustvo da prenesu. Jeste, koji je njihov put bio, kako kažu, od trnja do zvezde. Tako, i to baš ljudi na koje se zapravo i ugledaju. Tako je. I ko su im idoli. Tako je. I kako roditelji da se prijave? Trenutno radimo na dizanju sajta. Kada će moći da... Za nekih 10-15 dana da kažemo da će biti omogućen sajt za prijave. Već sada se ljudi javljaju privatno što na moj
na moje neke privatne kontakte, društvene mreže, na Milicin društvene mreže. Tako da ljudi su zainteresovani, javljaju se, žele. A mi ćemo za, eto, kažem, još jednom za 15 dana. Vidimo se mi onda ponovo za 15 dana, što da ne. Pa što da ne. Da podsjetimo, još jednom, važno je, pogotovo danas, važan je taj sport, a kažem, pogotovo sada, tokom pandemije, svima nam je već više muka. Ajde da pričamo o nečemu drugom. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za naš jutarnji program i vidimo se onda brzo kada sve to startuje. Kad bude ono 5 do 12, što kažu. Hvala vam puno. Hvala i vama što ste stali za ovakve jedne ideje. Hvala, hvala.